Zdravo, dobrodošli na moj kanal. Danas za vas spremam najjednostavniju tortu koju ste ikada mogli da napravite, a tako ukusno da retko koja može da ih parira. Ovo je torta koju bukvalno svako može da napravi. Potrebno je samo 4 sastojka za fil i odozgo glazura. Lomimo 200 g plazma keksa, što sitnije. Bitno je da nije mleven, ali i da komadi ne budu preveliki. Evo vidite otprilike kolike komade je potrebno formirati. Zatim stavljamo 2 kašike šećera u prahu. Malo ću da promešam da bi se što bolje odmah rasporedilo po keksu. Stavljamo 400 g kisele pavlake, punomasne, 20% mlečnih masti. Moja preporuka je da to ne bude neka koja je mnogo kisela. Ja sam konkretno koristila kravicu. Sada ćemo ovo malo da izmješamo. I na kraju ću dodati jafu. Ovdje imamo jedno pakovanje jafe. Ranije sam spremala ovu tortu i sa krem bananicama i iskreno ne zna se koja je bolja. Moja je preporuka da probate i jednu i drugu. Zaista nije komplikovano napraviti je, pa vam neće biti teško. A verujte na reč, svaka ima svoj šmek upravo zbog različitih sastojaka, odnosno različitih slatkiša. Jafu sečem na kockice. Lakše je da je sečete sa čokoladom okrenutom na dole. Na taj način vam se neće lepiti za nož. Evo vidite koliko je jednostavnije i lakše nego prve dve koje sam isekla. Dakle, sečemo na kockice i potom dodajemo u prethodno pomešane sastojke i to je to što se tiče fila. Zaista ne može jednostavnije. Malo pre sam stavila 2 kašike šećera u prahu. Jesu svi ostali sastojci slatki, ali zbog kisele pavlake preporučujem da se ipak stavi malo, to nije neka velika količina, ali daće mu dodatnu slatkoću. I to je to, sada lepo sve sjedinim i veoma je bitno samo da nigde ne ostane suv keks, tako da samo lepo izmešite i onaj donji deo. Sada smeso prebacujemo u kalup prečnika 18 cm, ja nisam koristila ceo kalup, kao što možete vidjeti dno kalupa je zapravo tanjir, tako je mnogo jednostavnije zato što kad se torta ohladi i kad skinemo ovaj obruč, torta nam odmah ostaje na tanjiru. Odmah može lijepo da bude i prezentovana, ne morate nigdje da je prebacujete. I sada je bitno ovako da stavljamo deo po deo smese i da lijepo sabijemo tortu do dole, da nigdje ne ostane vazduha, kako bi i parčići bili što kompaktniji. Lijepo ćemo zaglačati od ozgo, prvo sam kašikom, a potom i ovim. I od ozgo ćemo izliti čokoladnu glazuru. Možete koristiti crnu, možete bijelu čokoladu. Za glazuru ja sam pomešala 100 g crne čokolade, 50% kakaa i 3 kašike ulja. Čokoladu sam zagrejala da se potpuno otopi, pomešala sa uljem i evo izlila preko. Nema potrebe da preko mažete čokoladom, na taj način će vam možda ostati i brazde. Dovoljno je evo ovako u krug samo ceo kalup i tortu da okrenete i čokolada će se lijepo razliti. I to je to. Ostavit ću na sobnoj temperaturi jedno sat, dva da se prohladi, a potom je stavljam u frižider. I najbolje je da u frižideru ostane preko noći, da bi se svi sastojci lijepo sjedinili, da bi se keks opustio, a čokolada stegla.
Sutradan torticu sečemo i degustiramo. Nadam se da vam se recept dopao. Ukoliko jeste, lajkujte, komentarišite, javite utiske obavezno ukoliko isprobate. A mi se vidimo već u nekom od narednih videa. Prijetno!